Psalam 60. Bože, rasrdio si se na nas. Rasuo si nas, gnjevio si se, povrati nas. Zatresao si zemlju i razvalio si je. Stegni raseline njezine jer se njiha. Dao si narodu svojemu da pozna ljutu nevolju, napojio si nas vina od kojega se zanesosmo. Podigni zastavu za one koji te se boje, da uteku od luka, da se izbave mili tvoji. Pomozi desnicom svojom i usliši me. Bog reče u svetinji svojoj, veseliću se, razdeliću Sihem i dolinu Sokot razmeriću. Moj je Galad, moj je Manasija, Jefrem je krepost glave moje, Juda skiptar moj, Moav čaša moja iz koje se umivam, na Edoma pružiću obuću svoju. Pevaj mi, filistejska zemljo, ko će me odvesti u tvrdi grad? Ko će me otpratiti do Edoma? Zar nećeš ti, Bože, koji si nas odbacio i ne ideš, Bože, svojskom našom? Daj nam pomoć u teskobi, a obrana je čovečija uzalud. Bogom smo jaki, On gazi neprijatelje naše.